Imaju podcast, ali nijedan nije sa Đusom. Ćolos podcast. Da, brate, sa Đusom. Dragi gledalci, prođe od prošle epizode punih 15 dana. Uželeo sam se snimanja, pravo da vam kažem, jer moj život se svodi samo na muziku i podcast i automobile. Kao što sam rekao više puta, u suštini sam jako dosadan tip, ali očigledno pomalo i zanimljiv, pošto smo i dalje vodeći podcast u regionu, tako da pozdrav za sve naše gledalce i za gledalce drugih podcasta. I dok gledate druge podcaste, setite se i nas, kad odgledate njihovo, pustite i naše, jer ja gledam tuđe podcaste, moram da pratim šta se dešava, tako i vi, je li tako? A i, hvala Bogu, komentari otključani, lajkovi i sve živo, pa red je bio da u ovoj emisiji se pojavi jedan od najtraženijih momaka, pogotovo od strane ženskog roda, do duše oženjen, nažalost za mnoge dame, ali moram da kažem da je ovaj momak pa pre nekih skoro 10 godina, da li nepunih 10 ili ima 10 godina, vodeći pevač, znači bukvalno u samom vrhu naše folk i zabavne scene, momak koji ima još mnogo kvaliteta, a to ćete čuti tokom emisije. Sloba Radanović sa nama. Dobroveče, šefe, kako si? Moram da ti prenesem samo komentar jednog čoveka kog ja jako poštujem, bukvalno kao da mi je drugi otac. Danas mi je prokomentarisao, ja kažem, dolazi Sloba danas, kaže on, kaže, pa vidi, to ti je, kaže, možda i najjači gost do sada. Pa pozdravim. Majke, znači... I hvala tebi na ovakve najave. Najava je bila, vrate, veruj mi, blaga, nisam hteo da razvučem mnogo, znaš, da ne bude ono... Vidim taj papir, plašim koliko si napisao. Ne, pa papir, pa ovo ti je ko, jesi polagao testove za vožnju? Kako nisam? Ja sam platio, mislim, nemam pojem. Zato te pitam, razumeš? Otko znam. Pa bilo ja polažem 3 puta, ništa, šalim se. Naučio sam sve, brate, nego bilo nešto semafor, znaš, kao... Trik pitanje. Trik pitanje. Znaš, kada išao sam u frizersku, škola za nego lepote, znaš, i izbacili me u 2. godini i ja krenem vanredno, znaš. I sad, pošto su nas prebacili iz Vojvode Stepe, to je bilo više elektrotehnička i frizerska zajedno, i onda su prebacili frizersku na Dušanovac, znaš, a ja sam išao tu u osnovnu školu, Dositej Obradović, i brate, pazi koja paranoja, bukvalno, znači, išao sam celu osnovnu tu zgradu i odem u srednju kao taman, kao palim odatle i vrate me nazad u istu zgradu, brate. Znači, brate... Premesti srednju u tu zgradu? Da, znači, mnogo tvrda priča. I 42 u odelenju, nas dvojica, ortaci i 40 riba. Razumeš? I ja, vrate, sam bio tu u školi, ali iza škole, razumeš? Buksne i to, jevi ga, da, i onda me izbacili, znaš, zbog ovih neopravdanih. I šta sam hteo da kažem, krenem vanredno. I jedan dan bilo kao fizičko, znaš, polažemo fizičko. I ja, car, pošto sam tu živeo na Lekinom brdu, ja se spustim do Dušanovca u šorcu i patikama, znaš, i majci, kao, jer je tu sala, znaš. I nema nikog u dvorištu, ja ulazim i tetkica, znaš. Prazna škola, brate. I tetkica kao, izvoli, dečko, kao. Ja rekao, pa došao sam da polažem fizičko. Kaže ona, pa u Vojvode Stepe. Ja zovem ortaka, kaže on, brate, pa teorija, brate. Znaš kao, teorija. I ja rekao, nema teorije. Ja, brate, na 30 kec tramvaj dolazim tamo, a ovi moji, tu sad svi što polažu, brate, Versace odelo, brate, cipele, ribe našminkane, svi doterani maks, razumeš? Ti utreši.
I ja ih pitam, rekao, da nije mi rekao teorija, nego kao u Vojvoda stevi, ja rekao, kako ćete polažete u Giljama, brate, i u Odelu? Kaže on, pa teorija, brate. I dolazi profesor i ja rekao, jel može 50 sklekova u seriji za dvojku? I on kaže, ajde. I ono celo odeljenje, svi skockani. I ja na pod, brate, opalim 50 komada, on mi upiše dvojku, ja kažem hvala, doviđenja. I tako, malo sam udavio možda, ali dobra priča. Tako da, brate, opušteno. Gde si ti, šta radiš, brate? Ništa, evo, zadnje 2 dana sam snimao neke spotove, brate, i ja nešto spremam polako. Čekaj, brate, kupio si me odmah, ja ovamo kao najtraženiji od strane žena, loženje, novo ono. I on kralj kaže, hvala ti na ovako lepoj najavi. Brate, možda i najjača najava. Sam usrom, nisam, a? Nisi. Nemam pojma, brate, ali Tamo posle. znam da se seku na tebe, ono, mislim, ajde, tome nećemo posle. Ali, brate, sve me to vodi na ovaj stih. Razumeš, razmišljao sam o tome. Jednu sam ljubav imao, u jednoj vatri goreo. Kako je došlo do te pesme, brate? Pa, brate, a to nije moja pesma, to je pesma Jovana Perišića. Onda sam ja u nekoj emisiji tu pesmu. A ja sam, brate, vidio da ti pevaš, Aha, mislim da je tvoja. znaš ti koliko ljudi misle da je to moja pesma, brate, zato što... Pa ti sad i jeste, brate. Znaš, si došao Perišiću kao, pošto si bio bezobrazan, skini tog Rolexa i daj ključeve od pesme, kao. Jovan je, brate, stvarno, i drago mi je da je od takvog čoveka i takve ljudine pesma, eto, mojom zaslugom, još veći neki hajp doživjela, jer ja sam tu u nekoj emisiji da otpevao, na klaviru su bili neki kaveri, ja sam to u emisiji to otpevao i to je eksplodiralo baš. Da. I na kraju su, ne znam zašto, morali da obrišu taj snimak, kao su ga opet okačili, ali između ostalog od tada ta pesma, kad krenem na nastupu, kao da je moja lična karta. Pa to je, vrate, strava. Ja imam onu pesmu sa Perišićem. Opila me tvoja haljina. Sad sam bio u Cirihu i neke 2 ribe u kolima. Jo! Za malo se slupaju, vrate. Ja sam boravio, razumeš? A čekaj, je li ovo, gde god pođem, tebi idem? To isto nije moja pesma, da. Kako, bre, brate? Pa eto, vidiš. To je Šako i Stoja su to otpeli, ali ja sam tu pesmu pevao na nastupima stalno i vidio sam da slabo su je ljudi pevali na nastupima, drugi pevači, ja dosta ubacujem pesme koje se meni dopade onako lično nešto, iako nisu popularne možda, ali ne mogu kažem za tu pesmu da nije popularna, svi su je znali, ali ja sam osjetio na nastupima da nekako vole kako ja to radim. Leži tebi, da. Jer sam ja pevao i muški i ženski deo, onda kad muškarac kad peva ženski deo, to mnogo moćno zvuči, ne spuštaš intonaciju i onda vjerojatno to ljudi vole i onda sam ja odradio cover te pesme i baš reakcije su bile fenomenalne stvarno. Brate, moram da ti kažem, dok sam se raspevavao, pevao narodnjake jako i to bio po kafanama, mogao sam tu žensku intonaciju da izvlačim, znaš, da pevam baš visoke tonove. Retko je to, brate, da? Jest. Uglavnom su tu negde kraće neki, ili u suštini ako peva visoko, ne može nisko i to, ali ja onako imam, Bog mi dao veliki raspon, znaš, mogu i dole i gore, tako da to dosta moćno zvuči, znaš, kad ti je strofa dole, pa kad refren si očekuju da nešto pukne, samo što su sad ljudi navikli, onda stalno očekuju da nešto pukne, kada otpevam neku pesmu, onda je malo onako ravnija, normalnija, kao nije to što očekujemo od tebe, ne može sad svaka biti Jel imaš neki ton, jel nešto što si otpevao da sad u ovom trenutku od pevača ne može niko da otpeva? Kao Sinan što je pevao neke njegove. Pa, brate, znaš što, u suštini dosta je talentovanih ljudi, sad ne mogu da kažem da ne može niko da otpeva, 100% postoji neko, ali mogu da kažem da su stvarno teške pesme, znaš. I ja, na primjer, kada prokomentarišem da ja stvarno svačije pesme pevam na nastupima i nebitno da li sam s nekim dobar ili nisam, ja uvijek rado otpevam šta god ljudi vole. I onda prokomentarišem tako da nisam čuo dosta ljudi da peva moje pesme. Primjer, ja pesam, ako neko pita, je stvarno hit bio ozbiljan i dan danas kad je pevam kao da je juče izašlo. Čekaj, brate, izvini, moramo da dodamo, ako neko pita, šta? I on svi, brate. Jeste, bukvalno tako bilo. Znači, meni Rale rekao, dok smo pravili tu pesmu, izlaziš na binu, pevaš do ovog trenutka i odavde krećemo. Tako je bilo.
Rale, a? Šta radi Rale, se čujete? Čujemo se sutra, treba da idem baš kod njega, Brate, zovem te spremamo sutra. nešto novo. Treba mi Rale nešto, brate, kad budete zajedno da ga pitam, brate. Može. Ako Đus pita. Znaš, ako Đus pita. Može. Taj gas. Možemo. I do njega zajedno i pozdravljamo ga ovim putem. To. Sjećaš one situacije sa farme kad sam se raspravljao sa Rakom iz Trstenika, kad je bilo, pa kad je rekao, pa ko tebe sluša? Ja kao, pa tvoje djeca, Šabane, znaš. I kad se postavi pitanje, ko sluša tvoje pesme? Odgovor je? Brate, od dece, bukvalno 5 godina vole moje pesme. Mnogo mi snimaka stiže, kako deca peve moje pesme. Verujem mi do 70-80 godina, zato što to je taj neki žanr muzike koji svima odgovara i, znaš, vodim se i ti nekim tekstovima da više budu ljubavni, neki životni, nego da sad ja to nešto... I bakice, a? Sve. Bilo je, znaš, kad radimo neke koncerte, to baš bude i starijih ljudi dosta. A bude prvi red, opet Kao u Vrnjačkoj banji, kao znaš. Pa bilo naš u Vrnjačkoj banji. Svuda imamo te koncerte, znaš, kad su na trgu i to. Vole ljudi, vole. Sad, da li je to ostalo i još iz takmičenja Pinko Zvezde ili iz realitija ili to ovako, ali kažem ti, publika je baš veliki raspon. Kao mog glasa raspon. Da. Kidaš, brate, onaj bubnjar ti je surov. Jeste, odlično. Bata kad se razmaše, udara ga, brate, jako, a? Jeste. Ja moram kažem... Mislim, ceo bend, Odlični su. Ali bubnjar je bitan, brate. Kako nije? Mnogo je bitan, pa to je ritam sekcija, on nosi ceo bend, mislim. Viš, rap, ritam and poetry, znaš, ritam najbitniji. U roku domaćem, ja mislim da samo Party Breakersi i disciplina kičme su uvek imali jak bubanj, svima je bubanj bio u pozadini, znaš. Ja volim energetski. Imao sam ja na probama i bubnjare koji su stvarno vrhunski bubnjari, ali jednostavno ima neko ko svira savršeno, ali nije moj vibe, nije moj stil i ne odgovara mi, a ima neko ko ne svira toliko možda tačno, ali brate ima neku foru, ima energiju, nosi, znaš, meni je mnogo bitnije to, nego ovo sada si ti nešto... Ko moj kum Voki, brate. Danas pesma kad izađe, sve manje promocije, znaš, one žive promocije, kao dođu ljudi, novinari, pa kao neko dešavanje, pa onda ne ide ceo album, nego tu par pesama, čisto da se obeleži događaj, pa onda intervjui, pa posle na televiziji, mislim, nije bilo društvenih mreža i svega. Danas je toga sve manje ima, a meni se čini da se nekako pretvorili u modnu pistu, Pa jest. Znaš, ko je šta obuku, ko je s kim došao. Brate, a šta je... Najmanje se posveti tome... Šta je s pesmama zbog kojih se dolazi? Pa i više se ulažu spotove nego pesme, mislim, samo ti to sve... Da, žao mi je što toga nema toliko, jer praviš promocije ti, Pa ja sam dosta pravio stalno promocije. Za oba albuma svoja sam pravio promocije, čak i za singlove, sam stalno pravio, pozovem prijatelje, novinare, kolege i uskoro ću ja to izbaciti opet dve pesme. Mislim, sad izbacujem pesme u sklopu novog albuma, 2 ili 3, ne znam šta će da bude, ali pravit ću na promociju, pozvat ću i tebe da... Ne, da ne misle ljudi da se privaljujem, doću se privalim kao na promocije, znaš, kao... Da, stvarno je to. Hvala. Doći ću rado, brate. Uvijek, brate. Koliko imaš već? Imaš preko 30 svojih pesama? Pa tako, ima ja sam preko 30. Dobar. Blizu 30, ako ne i preko, da. Nisam sad ni ja siguran baš. Strava, brate. Na čemu se najviše zasniva tvoja popularnost? Da li nekad osjetiš da je nešto drugo u pitanju? Da nije glas, pevanje, nego Pa šta sad znam, ljudi naš, vidim da često kad izađe neka vest iz mog privatnog života, da dosta se, novinari mi sami kažu da se to dosta šeruje, dosta čita, dosta zanima ljude. Jednostavno, ja sad trudim da to ne ide toliko mnogo u neke naše privatne stvari, ali jednostavno kad si javna ličnost ne možeš baš to toliko
ni da sačuvaš ako oni žele da sve to pročačkaju. Mislim da možda čak i to, i možda su svi, kažem, ja nikad neću da krijem, ljudi su se možda i poistovetili, možda im je čak i ostalo to iz onoga realitija. Pa verovatno, da, to su bile te neke, da kažem, situacije s početka koje su izazvale... Sigurno da ima i toga i to sad da kažem, kao ja su toga, kako se zove, ograđujem. Jesu ti palčevi preživeli, Je, sve je preživio. nevinik, da, ostali su, dobro je, vrate, heavy situacija. Dobro, pa, ali vidi, ti si tu, vrate, alfa mužjak na sceni, Gromada, Mišići, Sloba, zgodan, lep, fin. To si ti rekao. Jesi toliko fin, brate, stvarno? Pa znaš šta, nekako... Trudiš se? Pa ne da se trudim, nego jednostavno takav sam, ne mogu ići protiv sebe, da ja sam tu... Ne da se trudiš da budeš fin, nego trudiš se da ne budeš loš, da ostaneš normala. Tako je, baš se trudim da ostanem, da me, znaš, svašta je viđao mi kroz taj noćni život i svega se nagledamo i svašta smo i mogućnosti, ali opet se trudim nešto da ostanem čvrsto na nogama i da razmišljam o nekim totalno drugim prioritetima, pogotovo sad, kad imam porodicu, dete, nekako, znaš, prvo mi je to pa sve ostalo. Da. Dobro, jesi ogorčen, na medije generalno, više puta su tu, znači, metaforički rečeno, pokušali da te satru. Da. Ti si održao nekako odnos kao, oprostiš im, jer opet isti novinari, tako je, da, te pre pola godine hoće da te zgaze, onda, Slobo, izašla nova pesma, a ti kao šta si mi prošli predvojeno. Znaš i sam kako to ide, ali ja mislim da svaki novinar koji postoji u Srbiji možda ima jedan, dva, da nisu nekad napisali nešto baš mnogo loše za mene. U jednom tom periodu je bilo baš demonizovali su me baš sa svih strana i na svim poljima, ali u početku teško mi je to padalo zato što sve ti novo, znaš sam kad si početnik u svemu tome, ali vremenom navikneš i jednostavno vidiš da to ne utiče sad nešto toliko na tvoj život. U suštini utiče onoliko koliko ti dozvoliš, kako ti prihvatiš to što oni pišu. Ako te to nervira, tebe će to nervirati i život će ti biti lošije kvaliteta. Ako ti to iskuliraš, prote pišu pa ne pišu, tebi to ništa u životu neće promeniti. Jednostavno, ko te voli, voleće te uvek i ko te ne voli, taj će, ja sam malo prespomenuo, i u najboljoj nekoj mogućoj situaciji naći nešto loše, tako da nekako opet sam gledao da to od novinara doživim kao njihov posao. Bilo tu stvarno ljudi koji su prelazili granice i išli do nekih krajnjih mera, sve to meni stoji tu u malom mozgu i odlično znam koga u koju fioku da stavim i kome ću uvijek da se odazovem. Isto tako znam i kada sam bio na početku neke svoje karijere, brate, sećam se baš, evo jedna anegdota, tad sam bio završeno takmičenje Pinkove zvezde i krenuo sam nešto dole da radim po Crnoj Gori, fazon 100 evra sam koštao na veče. I neko iz Pinka je napisao, imali neku valjda novinarsku grupu gde su svi i pozvali su, kao ja sam bio u Budvi, ajde ko je od novinara dole, ako želi dođe kao da ispoštuje Sloba je tu, pa čisto kao da malo poguramo momka da mu ne intervju. Bukvalno jedan čovjek se pojavio samo i to mu nikad neću zaboraviti i taj čovjek da izgubi gledanost i slušanost, da niko više ne zna za njega, ja ću mu se odazvati uvek u emisiju. Da, naravno. Tako da odlično pamtim ko je bio tu, ali pamtim i ko je gledao dok je magar, dok su mnogi u blatu da ga uguraš više. Da. Ali opet gledam da ispoštam da što to doživljam prvenstveno kao neku svoju prezentaciju, svoj posao. Ništa me ne košta da budem kulturan prema njima, a to kako će oni biti prema meni, to je već njihova stvar. Ja te apsolutno razumem i sad, znaš, imao sam situaciju na farmi, s Milošem Bojanićem, situaciju, brate, izlazi naslov u novinama, Đus seksualno zlostavljao Miloša Bojanića. Brate, moja baba, razumeš, brate, čita novine, te, znaš, šokantno. Heavy, ima mnogo tih... Kako ne, pa ja sam na naslovnoj strani jednih dnevnih novina bio ovolika moja slika i piše Sloba Radanović poginuo. Tu je... Ali naslov ovoliki.
I sad ja odmah razmišljam, mene boli ovo, ali moja keva će proći, progledat će to, Ćale, moj pokojni tada, naš, ono, tetka, ovaj, onaj, i sad ispod sitnim slojima, ono, neko mu je poslao poruku da Bog da poginuo, nešto, bla, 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 prete mu ovo, ono, naš, Aristo Branić poginuo, to je vest, to je ona, Strašno. naslovna strana. I sad, ja kažem, jedino možda da sam vanzemaljac nije izašlo o meni, sve što postoji, sve što je moglo da izađe i bilo izašlo. A ne, ono, malo kapiramo to sve, ali, brate, malo treba imati kao meru neku, ali ne? kontekst. Znaš šta, opet, kada se to sve tiče mene, mnogo mi lakše pada nego kad meni su počeli da uvlače i porodicu i prijatelje i ljude koji veze nemaju ono sa mnom, pravili su tu neke afere, skandale, ono, samo da li je to zbog čitanosti i gledanosti, ali, eto, sve to prošlo, hvala Bogu, i ono, svako čuda 3 dana dosta, kao i uvek. Pa da, Da. ovde 3D croissant. Tako je. Dobro, obišao si svojim pesmama bukvalno celu Srbiju, brate. Pa ja su sigurno, da. Ja scrollujem Instagram tvoj, gledam, ono, brate, hvala, ovaj grad, onaj grad, ovamo, onamo, znači, Jeste, bili smo svuda full, baš. svuda atmosfera, kao da si s istog nastupa, ono, kačio sve, znači, svuda je ludilo, brate. Znaš šta, ja, brate, nikad nisam otišao na nastup, bilo to u klubu gde je 200 ljudi, 300 ljudi ili gde je, 30.000 ljudi, neki koncert. Nikad nisam otišao da otaljam, brate. Kako sam pevao za 200 ljudi, tako pevam i za 30.000 i mislim da to ljudi osjećaju. Znaš, dam 101% sebe na svakom nastupu i gledam da odu zadovoljni sa tih nastupa, da im prenesem neku lepu energiju, da im to ostane u lepom sećanju i mislim da je to jednostavno nešto što je pobedonosna formula. Da, cela ta organizacija nosi mnogo toga, brate, to nije samo nastup, znači, bina, ozvučenje, rasveta, marketing, ceo band, ton, trgovi, Jeste. odradiš sve to, dođeš kući srećan ili umoran, uvek šta prevladava? Pa znaš šta, neko i kada sam umoran gledam da budem srećan, pogotovo nekako doživljavam taj svoj dom i svoju porodicu kao to neku gnezdu gde jednostavno hormon sreće skače kako pređem taj kućni prag i bio umoran ili ne bio umoran, mnogo sam srećniji kada sam... Kad kućni pređeš prag. Jeste, vrate, pa mnogo izvođača, znači, pre ili posle nastupa čuo sam milion puta, znaš kao, šta radiš, kao, brate, moram da idem da nastupam, znaš. Da. Čekaj, bre, te. Kao ideš da kopaš, brate. Tako, moram da idem da nastupam, mislim, bude nekad teško, to od umora, umoran si, bio ovamo, bio namo, malo spavo, ali opet, brate, koliko ti vremenski nastupaš? Pa 2 sata, 2,5 sata. Pa da. I kažem ti, mi nismo svesni koliko treba budemo zahvalni što živimo od svog talenta, jednostavno imaš ljudi, znaš i sam šta sve ljudi rade da bi preživjeli, tako da ljudi se uvijek vode kao uvijek može i bolje, brate, ne, uvijek može i gore, brate, znači treba ti bude životni moto da uvijek može i gore. Da. Znači mi se uvijek nešto upoređujemo sa ljudima koji su imućniji, koji su, ne znam, ali treba malo pogledati kako žive ljudi skromno i biti zahvalan na onome što imamo. To, brate, kao kad gledaš Pornjovu, kao, brate, kolika mu je. A onda treba imati kao na umu, kao i Kinezi su tu, kao eto, kao, kako li njima tek? Uvijek nađeš utehu, uvijek. Da. Dobro, hoću kažem, masa kolega, izvođača, eto, i nisu kolege. Znaš, kada dođu to s nastupa, kažu kao čuti, kao dobro sam odradio ovo, znaš, gledaju samo pare, Da. Mislim, naravno, brate, treba se vrti lova, to je super i sve, ali... Pa ja uvijek kažem, radije bi pevao, brate, da je prazan klub, a pun, i da pevam džabe, nego što bi pevao, brate, da je što sam rekao, prazan klub, a pun. Brate, hvala ti za ovo, brate. Da mi je prazan klub, radije bi pevao da mi je pun klub džabe, nego da mi je prazan klub, a da mi sad daju neki 100.000. Da, skapirao sam to. Mene radi ta energija, jednostavno, kad ja zapajem, ljudi krenu sa mnom i taj neki navijački moment kad svi, brate,
zaurlaju u jedan glas i moje pesme i pesme sve koje pevam. Tako da, to me radi i to me održava i ne znam, zbog toga i snimam, zbog toga i radim. Na stranu normalno zarađujem od toga, ali kažem ti opet kad bih morao da biram između te stvari, uvijek bih izabrao da pevam pred punim klubom, brate. Postoji neka priča, pa se postavlja pitanje da si ikad pojeo nešto slađe od pogačice i jogurta kad si našao 20 dinara? Pa, brate, veruj mi da to tada, pa ne verujem da će mi išta biti slađe u životu od toga, zato što to je anegdota, jedna, ispričao sam ne znam i gde, da su oni od toga napravili, sad ne znam ti ja šta, kao žrtvu su neku napravili od mene, znaš. Od pogačice, kao. Da. Ne, stvarno, pa jednostavno, znaš, sam 90. bili smo, jednostavno teško se živjelo, nisu ljudi imali, krpili su kraj s krajem i ja sam imao taj neki, da kažeš, rituala sa majkom, kada sam išao, ne znam gde sam bio kod lekara, pojma negde, i uvek je bio neki kiosk, prodavala se ta pogačice, kao pekara neka. I ja sam volio te, nisu to žužu, nego one baš pogačice. I ona meni uvek tu 2 pogačice kupi jogurta. I jednom se zadesilo da nije imala žena pare kod sebe. Ali ja nisam dete, sad neko zakeralo, kao moraš mi kupiš naš. Ja sam rekla, sine, nemam sad pare. Ja sam imao možda, ne znam, 4-5 godina, ali se odlično sećam toga. I okej, mi smo nastavili dalje putem i bukvalno, posle 5 minuta, tada smo našli 20 dinara, sećam se, na ulici ovako 20 dinara stoji, to ti je, eto, ko danas da nađeš, ne znam, 200. Da. I nije mrzalo da se vratimo, ali mi smo u tom trenutku tih 20 dinara kad smo našli, kada smo našli 20.000 dinara. Bukvalno, vrate, da. Jer to je više neka simbolika. Između vas. Tako je, neka simbolika između nas, baš to. Veza. Nego što je, kažem ti sad, neka bitno što smo mi našli te pare i to. Ali eto, znaš. Da, strava, samo su ljudi počeli malo, pisali su o tome pa su nešto ispatetisali, ja ne volim da patetišem, brate, nego jednostavno... Te, bra, znaš zašto? Možda su me te stvari napravili bolje. Ne, nego svima se jede pogačica, jogurt, ali kao blamih je da uđu da kupe. Brate, ja obožavam. I dan danas. Ja isto, evo, svaki dan tu pekaru ulećem prazan burek. Ja jedem prazan burek, brate. Ja, burek je pite, pogačice, znači živio bi na testu da mogu, brate. To je, brate. Ali ne mogu. Ne, treba ostati, brate, real, mislim, znaš, nema sad kao obavezno kao restorani, znaš. Pa nema mi slađe nego stanem, brza hrana, brate, da pojedem nešto s nogu, to mi je najslađe na svetu. Jest. Majke mi. Pa da. I volim te male, brate, birtice, te lokalne neke prodavnice, da nisu ti lanci marketa. Imam kod sebe u kraju prodavnicu, koja je, vjerojatno, ne znam, ja sam se doselio pre 4-5 godina, ali oni su tu sigurno 20, možda godina. I nekako puno mi je srce kad odem kao da svim pare tamo kod njih, jer znam da to njihov porodični biznis da pomažem nečiju porodicu, razumeš? Da. Ne pomažem sad neki lanac ali sve to ima naš svoje. Show, brate. Znaš kad te sretnu tako na nekom kiosku, kao, Slobo, jesi ti kao? Pa da. Ne, kao, što, brate, mi moramo... Conan, kao. Brate, imam novi mega hit za tebe. Ja mislim da bi razvalila pesmu. Pazi naslov, Sloba Radanović, crta, Zrenjaninac. Te bra, ali, znaš... Lokal patriotizam, što je? Brate, može jaka pesma da izleti. Znaš, i zbog puta, i zbog rodnog grada i svega, brate, Zrenjaninac tebe. Ja sam uvijek bio lokal patriot, tako da od malena volio sam. I navio sam za Proletar iz Renjana dok je postojao Jesi bio vatreni navijač? Pa, jedan od najvatrenijih. Baš ko klinac sam se na to gasirao baš puno. Do kojih godina si išao s ekipom na tekmu? Pa, brate, na Proletar smo išli dok se nije ugasio. Ja sam između ostalog išao sam i na Partizan posle toga. I pa šta znam, do neke možda 19-20 godine. Da, a jario si, brate, i motore jako, a? Misliš da sam vozio? Da. Nisam nikad, nisam motore nešto specijalno, ali znao sam ponekad da sedem, ali nisam se da kažeš nešto da sam baš... A ili imaš neku strast prema automobilima, Pa, brate, više prema automobilima, da, volim terence, volim, brate, i to baš sad je uzeo, ne znam, ja gotivno nisam Patrol 91. brate, to je najče. Što kažeš ti da ga nabuđiš, brate, podigneš distancere, staviš i da ideš negde u šumu, to me onako više... To je ludilo, brate.
Ne znam, od ovih regularaca meni Land Cruiser mi je... Toyota broj 1. Broj 1, brate. Znači, ja sad imam BMW, ali evo, baš pričam sada da želim da ga prodam i da ću uzem Toyota. Da, I mislim da Toyota nikad neću zameniti. Volim Toyota i volim Nissan. Nissan Patrol, da. to je sad se zove Armada. I taj Land Cruiser, onaj sad ima taj LC 250. Si vidio ovaj novi? To mi je ono... Kao onaj Range Look, onaj... Da. Dobar je, Ima jedan naš drugar zajednički, Adis, ovim putem ga... Tebra, Pozdravljamo. kako si me izmanio, brate. Brate, S provalim njim sam te više spominjao nego Da, bilo s bre, kim pa ti si, drugim. da, brate, da, bukvalno kad sam došao, tad je on tek uzeo to, kaže, brate, prvi sam uzeo. Jeste. Da, Adis je legenda, brate, kod njega uvek dobar, Jedan od dobar najboljih je ljudi koje domaćin i dobar tip, prijatan. Brate, stvarno, ja kažem, ono, u top 5 ljudi koje sam upoznao u životu. Jeste, brate. Da, baš dugo se poznajemo, ono to traješ, se kaže. Dobro, još malo ti je rođendan, brate. Gdje bi volao da ga provedeš ove godine? Brate, što sam stariji, sve mi ono manje znači, to je nešto... Prošle godine sam ono bio sa porodicom, ono, u krugu porodice, mislim da će biti tako i ove. Pa da. Jednostavno, nekako sad mi je najviše to da budem kod kuće i... Pa to sam mislio, neka priroda, nešto. Tako, pa to, vrlo moguće da će biti tako nešto, neki porodični ručak, izlet, nešto, ali ovako nešto veće ne. Si zahvalan, brate, svako jutro kad se probudiš, vidiš i kišu i sunčev zrak, ono, Tako je. pobožan si dosta, Pa jesam. neguješ veru. Trudim se, da, trudim se da budem, ne mogu sad da kažem ono, ljudi stalno kao ja sam veliki vernik, ja samo se trudim, brate, da budem dobar čovjek. Bog, pesma i porodica, to je Pa tako je, da. u suštini. I više gledam nekim svojim primjerom da ja to nekako predstavljam, nego da pričam sad nešto previše o tome. Da. Pre 6 godina si ostao bez oca, nažalost. Jesi uspeo da preboliš to, jer te prošlo nekako... Pa mislim da istina je ono kad kažu da ono, smrt roditelja nikad ne preboleš, uvek to ostane nekako tebi jedan ožiljak Mislim ono da na srcu. možda da si skupio snage da nastaviš dalje, da si preuzeo ulogu. To jesam odavno, jer jednostavno, kažem ti, nekako teško je nama koji ostajemo tu, znaš, teško je da se odvojimo od njih, ali na kraju samo treba shvatiti da je to sve prirodni sled događaja, da je Ma da, jednostavno to je tako, neko ode pre, neko ode kasnije, treba biti zahvalan Bogu za to što smo proživjeli sa tim osobama, za te sve lepe uspomene i to. I ja kažem, moj čale je bio takav čovek, pozitiva, humor na dve noge, on je bio čovjek. po slici vidim da je bio ono baš faca, brate, da je bio gotivac žešći, ono. Moji ortaci su ga toliko volili, znači s njim bilo samo sprdnje za bancije. I kažem ti, takav je bio čovjek da i dan danas kada se setimo njega, uvijek je nekako osmeh na licu, uvijek setimo nekih događaja gdje smo se zabavili, sprdali, uvijek nam i dan danas imam osmeh na lice. Tako da eto, to je jedna pobjeda i njegova, i života i moja. Čuti, dobar si, brate, što jako rokaš, brate. Ko je došao na ideju za scenariju, za pesmu Ja se ne brinem? Ja, brate. Brate, znaš da sam, osjećao. Ja sam tada, pa nekako, ja volim tu epsku fantastiku, nešto me vuklo na to, na taj neki vibe i sada, tad je bio popularan i Game of Thrones i tada nešto i onda jednostavno, hteo sam da imam tako neki spot, da bude malo drugačiji i mislim da je onako ispalo lepo. Pa, brate, dosta se potrudilo ljudi tu. Jeste, pa to je bila onako filmska ekipa jedna sa fakulteta dramskih umetnosti i stvarno smo onako se potrudili i snimali smo 2 dana i po šumama i sećam se da nikad se nisam tako smrzao kao u nekom podrumu smo bili isto snimali, ležao sam na onom podu, a znači kao, mislim da je bilo minus unutra, ali sve isto trebalo. Ja kad sam snimao spot za pesmu Navika, ali vidiš, isto je bio momak tu sa FDU i otišli oni i ja sami, brate, tu iza sajma, pored Save, stojimo -50 i, brate, ovi galebovi kao plaćeni, brate, statisti. Znači, brate, to su suđeni trenuci. Kako ne? Oni su, kako smo mi došli,
oni su tu poleteli svi i nisu odleteli, nego tu vršljali. Znaš i koji su to kadrovi, brate? To je seč i ne ilazi interventno. Oni su tu valjda vozikali i gledaju, a meni ono već iz kraja ono, kao jao, brate, sad će nas maraju. Gdje će da nas maraju, brate? Kome se izlazi iz kola? -20, meni ono, bubrezi betonirani, razumeš? Znači, ledarica ono, ali guraš dalje. Pa normalno, brate, sve, pogotovo tad kad si još mlađi, ono, i želiš da sve uspe kako treba, i tako ti još se namesti, brate, neki trenutak, treba iskoristiti sve. Jel poznaješ, brate, ljude iz drugih kultura i ono, neke druge kulture, ono, tipa, ono, ne znam, rock'n'roll neki ili neka vrsta umetnosti, nešto, ili samo se baviš folk muzikom, ono? Pa ne, brate, ja najmanje slušam folk. To što pevam, to najmanje slušam. Znači, da, to. Ja sam odrastao na tvojim pesama, na domaćem tom repu. A nama ložiš, brate. Slušaš rep? Da, slušao sam, brate, ceo život repa, ono i ko klinac. Ujeb. I ono, i strani, i domaći, i... Ne bi rekao nikad, majke mi. Na treningu slušam i svašta, ono, i metal slušam, brate. Metal, da, a? I, ne znam, neki imam i popa nekog volim i baš svašta volim, brate. Popa Mila Jovović. Volim Sabaton, ono, švedsku. A jel istražuješ nešto, ono, tipa, ono, teorije zavere, druge vere, nešto, ono? Pa, brate, uvek od malena me zanimala istorija i, šta znam, ono, i kao nekako politika, ali ne da se bavim tim, nego jednostavno te neke događaje u svetu i te neke relacije. Potezi i hendla. Pa da, geografija, istorija i tako te neke relacije u svetu su me uvek zanimale i dan danas eto uvek volim da pročitam, da istražim uvek. Šta god da čujem, ja volim o tome da nešto pročitam, da istražim odmah, izgooglam. Jel bi se kandidovao za gradonačelnika, na primjer? Nikad, brate. Kao? Nikad. Ne, kao truba je, brate, kao gdje bi stavio kružni tok više, kao. Da. Ko je za tebe otac, a ko majka narodne pesme? Pa narodne pesme, ko je živ ili ko je, ono, svi dolaze. Ikada? Šaban Šaulić. No ne, u stvari i Sinan. Sinan, mislim, ja volim i Šabana i Sinana, ali uvek sam volio Sinanovu tu emociju. Nekako i on mi je bio broj jedan što se mene tiče, Sinan i Jay, kažeš. Jay mi je od malena bio omiljeni pevač, Jay sam voleo ono, još kao klinac. Bukvalno, idol mi je bio, ne kažem idol, ali baš sam ga voleo. A što se tiče tehnike pevanja, Šaban je stvarno bio neprikosnoven, ali što se tiče te emocije, duše i toga svega, Sinan i Jay uveljuju. Brate, kako je sve onako prazno, brate, mislim, da me ne shvatiš pogrešno. Totalno razumijem. Bukvalno ono, kao iza Ćaleta, ono što bi meni ono prođe kroz glavu, volao bi čujem opet ono, na telefon kao, sine, znaš, isto tako bi volao čujem ono, barem početak neke pesme, ono da zapeva Sinan ili Jay ili Šaban, ono. Ma, znaš što, to je drugo vreme bilo i jednostavno, mislim da takva vremena se nikad neće ni vratiti, jer sve preuzima primat novo i tehnologija i vidiš sada je i veštačka inteligencija, uvek ima tu dobrih pevača, uvek i uvek će ih biti, ali tada, ta popularnost koju su oni imali tada i stvorili tada, mislim da ne može se meri sa ovom koja je danas. Ljudi su tada stajali u redu da te vide, da te dotaknu, čekali su taj koncert da te vide uživo. Danas je sve nekako mnogo pristupačno. Padali u delirijume. Tako je, to su bili delirijume. Pa znaš sam, imaš snimke onih Sinanovih koncerta i Šabanovih i ono... Znači, onaj Sinanov prvi koncert na Tašu, što je bio ono, ne znam koje to godine. Sa šipke, one. Sad mogu, ono, top 5 trenutaka koji bih se vratio, ono, da mogu da ono, vreme plovno se vratim. Jedan bi bio taj da odem na taj Sinanov koncert, da doživim tu emociju. Bože, šta je to bilo, brate? Ljudi izađu da se provedu, brate, da niko telefona, niko danas, ono, brate. Znaš da sam, izvini, ceo koncert 92. Džeju na sajmu, sam bio na bini, brate, i iza bubnjara sam stajao, brate. Ono, znači, najluđi onaj koncert, brate. Ma da, mogu zamisliti. Tad sam vidio prvi put, ono,
skandiranje, ludilo, brate, masu ljudi, razumeš? Da, da. Brate, zamisli moj, ja bio klinac, tek sam se doselio u Beograd i na Dorćolu sam živeo. I ja, stvarno sam Sinana i Džeja, uvek sam nešto bili omiljeni. I sad, Džeja sam možda jednom i video, ali Sinana nikad. I ja sad prolazim kroz Strahinjića bana, brate, nešto kolima, mrkli mrak, i onako siluete dve prelaze ulicu i ja, brate, na kočicu izliču, sam malo da izgazim, znaš. Ja. Ja pogledam Sinan i Džej, brate. Kone se. Da ne povereš, brate. Ovo, brate. Oni su tamo, u jednom lokalu stalno su tu bili, tamo pred kraj Strahinjića bana, do Kalemegdana, tamo, nisam siguran kako se zvao lokal, ali... Možda je Cezar, nije pizzerija. Nes. I onda znam da sam ja posle svraćao preko puta u jedan lokal, i onda sam ih tu stalno sretao, viđao i, znaš, imponovalo mi što je, na primjer, tada sam bio, takmičio sam sa tim Pinkovim zvezdama, ajde da kažeš, ljudi su čuli za mene, ali Džej je znao ko sam, znaš, uvijek prođe Slubice, dobar si, znaš, ja, brate, porastao 3 metra, znaš. Kakva glava, brate. Baš mi je to onako ostalo u lepom sećanju. Džej, brate, imao je foru, zove me na fon, promeni glas, brate. I vozi me, brate, na bosanskom priča. I, brate, a ja ne znam da je on. I ja kao, ko je? Alo, šta pričaš? Prekinem vezu. I on me zove posle 50 minuta. Alo, bre, pa Džej je ovde, bre, brate, znaš, kao ložim te, kao, znaš. A majka narodne pesme? Majka narodne pesme, pa ima ih mnogo, stvarno. Ako kažeš baš narodne pesme, ja pod baš narodnom pesmom ne smatram baš nešto turbo folk, nego i onu izvornu narodnu i to sve. Tu su i Snežana Đurić i Zorica Brunslik i sad ne želim da Lepa Lukić, Vera Matović. Tako je, Lepa Lukić isto, žena. Slušao sam preki dan, 80 i ne znam koliko godina ima, ali i dalje Nema 80, 72. Pa moguće. Ali ako se sad bavimo i nekim turbo folkom, onda ja volim Cecu i volim kako ona peva i to je meni Evo, Cecu svi nazivaju majkom Srbije. Jel grešim, kao majkom Srbije ili... Pa da, imaju taj nadimak. Da. Ceca je, vrate, ostavila ogroman trag. Tako je. Valjda će da izbaci neki novi album, da bude kao onaj... Čujem da sprema novi album, tako da stvarno dugo nije i mislim da će to stvarno biti slušano, baš zato što dugo nije izbacivala i mislim, ta popularnost, teško ko će u tim granicama da to dosegne ikada. Da. Dragana Mirković. Dobro, da, Dragana isto. Ali, kažem ti, moderno je doba i nekako današnje merilo popularnosti nije isto kao znaš i sam. Nije. Ranije, kažu, čoli su ispred sobe, bili, kucali mu na vrata, Čoli, je? Pa da. Brate i meni. Meni su, ali jednom. U Herceg Novom. Da, je. Sjeća se bilo, brate, u Priboju, brate. Hotel Priboj, ja na nekom 14. spratu, 17. Njih 10, brate. Jevo te, brate, kao maturi, hoću spavam, bleli smo do malo. Bilo je ludilo to veče, brate, znaš koja ekipa. Daj, brate, malo da pričamo o kafani. Kad pomisliš na početke, zadimljene prostorije, te ljude, ekipe za stolom, koja je najsurovija lekcija koja se nauči o ljudskosti i prirodi čoveka, gledajući sve te situacije? Znaš šta, svašta sam stvarno nagledao i svuda sam pevao i ja prvenstveno nisam ni, uvijek sam znao da dobro pevam, ali nisam nekako imao u glavi da ću se time baviti. Totalno sam nekim drugim stvarima se bavio i ko klinac, studirao arhitekturu, misleći da ću se baviti time arhitekturom, građevinom, opet pevanje je bila moja velika ljubav. Za džeparac radio sam obezbeđenje po lokalima, brate,
opet noćni neki život i tu sam bio i sa muzičarima i sa pevačima i sa raznim likovima, tu radiš sa ljudima, ali eto, jednom sam nešto prelomio i krenuo sam nešto da s nekim drugarom, baš što smo zajedno trenirali, on je svirao, ja sam pevao i krenuli smo tako da radimo i ja tu pričam, to je najzanimljivija stvar, da sam ja tu gde sam prvi nastup imao, prethodni vikend sam radio obezbeđenje u tom lokalu, brate, da ne povereš. I onda, to je neka ako koji kad bude pravio film o meni tako neka počne. I kad radiš tako sa ljudima i upoznaješ ljude kroz noćni život, pogotovo u tim nekim manjim lokalima i manjim mestima i manjim birtijama, ti totalno promeniš odnos prema tim ljudima, nekako u trenucima njihovog to nekog pijanstva ili opuštenosti ti vidiš i neko ko možda koga si mislio da je neki surov, da ima neke svoje slabosti. Život to. Tako je, vidiš da su to stvari, da smo svi isti jednostavno, da svi živimo, da smo svi od krvi i mesa, da svi imamo svoje muke i svoje lepe trenutke. I nekako uvek sam se odnosio isto i prema ako dođe, ne znam, neki poljoprivrednik iz njive i ako dođe neki sad, ne znam, da pričaju da neki kriminalac ili neko ko ima neko poštovanje, nekako uvek sam se odnosio isto. Uvek mi je bila ista novčanica od 500 dinara i od 100 evra, ne znam. Uvek sam isto otpevao tu pesmu i nekako tu sam najviše naučio da poštujem svakoga i da gledam ljude nekako sve isto. Uvek mi je to nekako i od malena bilo usađivano u porodici da nekako ne gledam čoveka po tome ko je, šta je, koliko zarađuje, ali kažem ti, tu sam nekako potvrdio to sve sam sa sobom. Potvrdio i izgradio si stav da ne mogu da te kupe. Tako je. Mnogi ljudi angažuju te, dogovori se honorar ili se ne dogovori, nego dođeš tek tako da pevaš, izvade bakšiš, bace na muziku, što se kaže, i onda misle kao, sad kao si kao moj, kao naš. Da, tako je to, mislim da od starta ti gradiš neki, ne da kažem imidž, nego ako imaš svoj stav i ako poštuješ sam sebe, poštovaće ti drugi. Ako si ti spreman da poniziš sam sebe zbog nekih stvari ili zbog nekog bakšiša, pa šta su onda spremni drugi da ti urade, razumeš? I onda zbog nekih ljudi koji su možda spremni da sebe ponize, neko će sutra pomisliti da možda može i mene da ponizi, ali onda ti nekako, ali uvek na neki kulturan, lep način staviš do znanja, jednostavno ljudi vide kad imaš svoj stav, kad uvek sam tu da ispoštujem svakoga, uvek sam tu šta god treba, kako treba krvi, ali brate, samo želim i to neko poštovanje za uzor isto. Ja se desilo nekad da devojke na proslavi nekoj kao koketiraju vidljivo, primetno da se neko iskompleksira od ortaka ovih okolo, pa kao da je... Pa bilo je, bilo je momenata i ne znam da li je bilo privatnih proslava, ali bilo je ovako po klubovima, jednostavno, kad ljudi popeo, skoro sam imao u Beču na nastupu, sam imao moment gde devojka, ja sam peo neku pesmu svoju i ona je došla ispred bine, snimala se i dala mi je ruku. I snimila i ja sam uzeo ruku i otpevao sam joj tu par stihova. Kako si mogao to? Brate, ti ne shvataš tu situaciju ispred bine, brate, ja vidim sad ovako se tu dešava ispred mene svađa između njih dvoje. Kao da ne znam šta radila, jednostavno nisam ništa našao. A nisi ti kriv. Ali, mislim, i ona je vratno voli tu pesmu, jednostavno nije sad ni to nešto. I onda vidim da je na kraju ostala sama, valjda je dečko otišao, nemam pojma, ali onako bezvezna situacija totalno. Da. I pogotovo tu, svi gledaju prvi red, ali kažem ti... Treba si, vrate, onda njemu da pružiš ruku. Drugu. I da ih držiš oboje za ruke ovako i da im pevaš. Ali me, brate... Da, znaš ko je? Oni su bili, ne znam, fazon 5. red i sad ona je prišla sama. I ja pevam njoj, držim za ruku i ja sad vidim, on se probija ovako, se probija kroz masu, ovako. I ja sedim do nje i on ovako vuče njenu ruku od mene, kao, nemoj to, kao, fazon, nemoj to da radi. Brate, ja pustim, rekao, brate, neću pravim sad problem, sad tu gde nema problema, znaš. Ali opet vidim da su bili mladi, verovatno su tu, znaš, cirnuli, malo popili i šta znaš. A dobro, brate. Možda negde tinjala neka druga svađa, nešto. Ma da, seti se i sebe, brate, kad si bio mlad. Pa jeste, bio sam Mladi lud. Tako je. I pomalo pripit.
A ona mlada, lepa, ne daš je nikom, mislim. Jevi ga. No, pozdrav za brata. Imao sam situaciju kad sam jedan klinac. Kapiramo te skroz, brate. I ne treba, brate. Kako je smela, brate. Realno. Dobro, znači, ti si isto imao te uzore, pevače koje najviše voliš na početku i to i kad si izbacio Slobu u prvi plan, znaš, da se istančao tvoj stil i glas? Pa znaš šta, ja sam imao nekih momenta da se malo tražim, pokušao sam i nešto i moderno i ali jednostavno možda sam radio sam pesme 2-3 puta, šta se traži, šta je trend, mislim da je to pogrešno totalno, mislim da treba da prestano, ti voliš ono što radiš, da se tebi to dopada. Kada sam to počeo da radim, tu sam se pronašao neki stil i mislim da ovo što što danas ja plasiram i što pružam ljude i to što najviše vole od mene, između ostalog i te neke pesme koje si ti nabrojao, mislim da je to neki moj stil koji ljudi vole i sad pobeći od toga 20%, opet ići u korak s nekim trendom, ali ostati to što jesi. Da, pa je li to bilo u toku tog takmičenja, je se, brate, tražilo od tebe da se nađeš, jesi se sam našao ili te neko od producenata, da kažemo, usmerio, malo oblikovao i to? Pa znaš šta, ima tu svega, znaš, i ja osjetim kad nastupam i kad pevam neku svoju pesmu, jednostavno, znaš, kad nisi to ti. Ja sam je snimio, ali snimio sam je možda u tom trenutku zato što, ne znam, to je tada bila popularna muzika. Izvini, sad što prekijam, pa pazi ovo sam, brate, ja sam reper i sad 2013. kad sam izbacio to Ti si moja vila, Gate mi gate i te pesme, znaš, i kad je krenuo taj gas, kad sam počeo da nastupam Švajcarska, Nemačka, Austrija, tražio sam malo kao neki program, razumeš, tog tipa, i sad, što ti kažeš, otpevao sam kao dođi gore, nek se telo uvija, znaš kako sam snimio? Full. Top. I napravili smo neki remix, znaš, neki aranžman kao, ali što ti kažeš, vašpe kao, kidaš ga kao, ali nije to sad, znaš. Da, nije to ti. Tražiš ga, više mi je, brate, ležalo da grunem Šemsinu pesmu, da otpevam, brate, znaš, nego sad Lukas. To te radi, da. Pa da, a to me radi. Šta više voliš, brate, voliš više TV program i show ili, live, klubove, trgove, kafanu, nastupe, mislim, znaš, postoji tu sad ta podela, viš da masa izvođača se vuče po TV-u non stop. Jeste. A tebra, nema ih nigde. Na terenu nema, da. Pa znaš šta, mislim, teren je merodavan. Da. Teren je merodavan i jednostavno, čak i za pesme danas u doba YouTube-a, znaš, i sad, da danas 4 miliona 5 na YouTube-u ti je kao što je bilo 10, znaš, zato što je to sad i rasulo mnogo tih platformi i svega ostalog, ali ti na tom teren ne laže nikad. Na terenu vidiš da li ti je pesma prošla ili nije, da li ljudi to vole ili ne vole. Neke pesme za koje sam mislio da nisu prošle, možda kako sam ja očekivao, ja odem na teren i vidim da svi pevaju, brate. Ja ne mogu da verujem. Da. I kažem ti, možda je to izvor teren, prebe izvor teren. Full. A od korone, brate, malo se promenila cela situacija. Pa jeste. Klubova. Jeste. Svega, vidim da mi tu, dosta gazda, da kažem, cvili. Jeste, brate, dosta se klubova je pozatvaralo, pogotovo preko i... Šta misliš, brate, da je lova ili društvene mreže? Pa mislim da je sve, brate, možda čak i neka kriza finansijska, ne možda, nego sigurno, jer vidim da lupam klubovi koji rade dobro, da kažem da rade danas dobro isto, spoje nekad rade petak, subotu, ne može, brate, jedno večer uvijek bude dobro, drugo bude loše, koga god da dovedeš, zato što ljudi nemaju para, brate, da isprate sve to i
mislim da sve to globalno utiče i ova kriza u svetu i ratovi, sve Ali to. Tevra, gledaj sad ovo. Znači, baš, evo, ovog vikenda diskutujem sa drugarima dosta. I svi su iz neke grane klabinga. Što gazde, što menadžeri, što obezbeđenje i tako dalje, izvođači. Od korone, znači, se dovelo do toga da su se ljudi distancirali, izolovali i mislim da se pojačano hrane društvenim mrežama i da faktički kao da ne traže više provod. Tako je. Nama je primarni život bio, mislim, realni život. Ovo ti je bilo kao nešto sekundarno što ispratiš. A danas je ljudima postao društveni život, društvene mreže. Jer kao, brate, ti kao izlaziš petak, subota, kao, možda će dođe ovo, možda će dođe ova riba, možda će dođe ortak, ili ko će da dođe, baš me zanima, idem da vidim ovo ono. A ti sad ono, znaš, sede svi, samo scrolluju, ovo je ovde, aha, ovde ima 100 ljudi, aha, ovde ima 500 ljudi. Jer ova priča nema love. Meni nešto, brate, nije realna, jer Tevra počelo je zabadanje po gajbama, flaše pića, mislim, okej, opet, jeste flaša pića skuplja u klubu, ali nekako, brate, uvek, razapne se, brate, jedna flaša na 10 ljudi, nije ni bitno. Dugo je trajala korona, do toj godinu dana, i ljudi su za godinu dana naučili da mogu jedni bez drugih, naučili su i da jednostavno, odvikli su se od tih izlazaka, znaš. I onda taj prvi moment kad je bilo udarno, taj posle korone kad je pušteno, može, tu su se ispucali i ja mislim da je to posle toga samo plus leglo dole. Počelo je blejanje po gajbama opet, Jeste. ali nisu one kućne žurke kod 90-ih i 2000-ih. I poznata ličnost nije više toliko nepristupačna kao što je bila nekada i kao što je bila ranije, toliko je sad, lupam, i TikTok i sve te društvene mreže, sve je toliko prisutno i ti danas, lupam, ne znam, uvek u 100 km svaki vikend imaš nekog poznatog ko peva tu. Ranije toga nisi imao. Ti sad ukucaš, moraš si nekada slušaš da snimeš pesmu, čekaš ceo dan na radiju da snimiš svoju omiljenu pesmu, brate. A danas sve ti je tu, sve ti je pristupačno i ako ne jednom sad, otiću sledeći put, bit će to skoro, Ni poznati više nisu poznati. Pa jeste, znaš. Kažem ti, u manjim sredinama, lupam, ajde Beograd. U Beogradu su ljudi navikli, prođeš trolom i vidiš nekog poznatog, prođeš ovdje, vidiš nekog poznatog. Kad odeš u manje neke sredine, opet tu je malo, pogotovo što tiče Srbija, da kažeš XU, Bosna, Srbija, Crna Gora, dole Makedonija. Ljudi, tu se osjeti malo opet ta popularnost u manjim mestima, malo više, ali u Beogradu su ljudi oguglani na poznate ličnosti. Tako da, ne znam, jednostavno, klinci, na primer, oni su rođeni sad već u doba društvenih mreža i oni uopšte nemaju odnos prema javnim ličnostima kao što smo mi imali odnos prema javnim ličnostima. Si bukvalno čekao koncert jednom u životu da vidiš neku javnu ličnost. Ba da. Mislim, suština priče je, brate, da nije do love. Ja mislim da nije do love. Do svega je, znaš, mislim da je, društvene mreže su dosta uticale to, sigurno. Pa, brate, ja gledam pred 3 godine, sa, da kažem, klincima, mislim, dosta mlađima od mene, znaš, zatekao sam se tu u jednom klubu u Beogradu i kao, znaš, tura pića, brate, znaš, brate, već 2-3 glave, brate, ništa, znaš, ništa. Pa da. I sad ti na kraju, znaš, za celo veče, to su cehovi, brate, ozbiljni, mislim, i jeste do love ko hoće da ga izživi, znaš, baš i ne može da se nešto napiješ surovo, brate, u klubu. Jeste. Ako nisi u cifri, To ako si klinac, lupam i sad imaš svoje izvore prihoda, studiraš ovo, ti mora čekaš pare od roditelja ili ako imaš neki, part-time posao, da odrediš nešto, ali jeste malo postao izlazak, da kažeš, luksuz. Jebi ga, bato, ko hoće da izađe sad kao, idemo, Tevra. Jel više voliš balade ili gas pesme? Pa balade. Balade, ja? Njima se više pronalazim i nekako balade volim i da pevam i da snimam i
nekako, kako kad god nađem kvalitetnu pesmu, uvijek je balada, znaš, ali ne mogu sad snimiti 10 balada, moram snimiti nešto brzo, jer šta da pevam 2 sata balade. Nije Brate, to- znaš šta mi fali? Od Petra Mitića Gaz do daske 2, brate. Znaš, Da. treba drugi deo. Šta je s tim čovekom, brate? Ideja za Petra, brate. A? Ideja nova za njega. Pa Skoro šta izbacio- nova, brate? Skoro izbacio neku pesmu, mislim da ima duet sa ženom, svojom suprugom. Da. Mislim da su izbacili neki duet, baš lepa pesma. Njih dvoje su super, brate. Njemu, toliki mu je hit ta pesma bila Jest. da ga je ono, zakucala ga je, ne može da je preskoči, Tako brate. je. Ali mora da padne Gaz do daske 2, brate. To bi sad, To bi bilo top. sad, Sad je već vreme. sad već ima jačih kola i svega. Da. Sad se vozi u kontratraci, brate. Sad je, ja sam Gaz do daske dao. Da je svaki dan neki Joj, zaluta mislim u malo i crnog humora, brate. Znači, strašno šta se dešava. Na čemu misliš da još moraš da radiš, brate? Na smirenju, brate, zato što nekad se ugotim da sam živčan, ono, toliko da me iznerviraju neke gluposti, sitnice, da, ono, kažem sebi, moguće da ja sebi dozvolim da me to iznervira iz stari sakta. Mislim da, kroz sve ovo malo sam onako izgubio, da kažeš, taj moment smirenja. Neću kažem izgubio živce, nisam izgubio živce, ali nekad planem onako, baš lako. I u zadnje vreme to mi se dosta češće dešava nego ranije. I mislim da treba da poradim na tome. Pa, da. Kao, možda je, brate, od korone, znaš, kao, opravdanje, Znaš, znaš. brate, ko zna neki šta, virusi neki veštački. Kako gledaš na Marinu Tucaković? Jel ima neke zasluge njene u tvojoj karijeri? Jel ti pisala Da nešto? ne, jeste, brate, imao sam čast da mi piše, jednu pesmu mi je napisala dok je bila živa, to je duet sa Darom, Nemoj mnogo da me voliš, a drugu pesmu njenu sam snimio posthumno nakon njene smrti, je ostao tekst kod Raleta i onda sam snimio još jednu pesmu i to je žena koja ona je meni bila u žiriju u takmičenju u Pinkovim zvezdama. Da. I stvarno me nekako ono volela od prvog tog dana i kako pevam i uvek mi je govorila i kada ja u nekim trenucima je delovalo da veruje više u mene ona nego što sam ja verujem u sebe. Da. Tako da imala onako lepe komentare uvek i uvek je znala da me pogura, da me motiviše i mislim čast svima, ali mislim da niko nikad neće pisati tekstove koje je napisala jer te rečenice koje su njoj padale na mislim da to jednostavno nikad nikome neće pasti. Da, baš sam ovde i napisao da li sve zasluge naše scene idu njoj u globalu, mislim većinski. Pa sigurno da, većinski da, zato što najveći hit je ti sad kad, evo ja sad pevam 2 sata svoj nastup i svi pevači kogod da pevaju sat i po, 2,5, ne znam ja, ti sada slušaš, brate, 50% bar nastupa je Marina Tucaković i Futa i njeni tekstovi, a sve hitovi. I ti sad da pevaš njihove pesme, ti mogu da pevaš, brate, 5 sati bez prestanka hitova. Da. Tako da, sigurno da je najveći trag na našoj sceni njihova. A sad, totalno kontra strana scene i muzike. Da li si nekad posetio Šutku iznad Skoplja? Nisam, ali Brate. sam gledao dokumentarac. Vidi, maturi, evo ja te vodim, brate. Znači, Može, bukvalno, brate. da ti vidiš, znaš ti, tamo ti je, brate, dijamantski izvor orijenta, Da. iz kog izlazi, brate, znaš, ona atmosfera. Mogu zamisliti. A negde u nekim, tako da kažem, dubinama, to jest krajevima gde je baš muzika onako zastupljena, taj izvor, jesi sreo neke tvrde muzičare, brate, Kako ne, ti na imaš, jugu, i na jugu i Kosovu. šta više i ovde, imaš dosta tih lokalnih muzičara stvarno koji kidaju, imaš ti čovjeka, kida ceo život, svira, brate, virtuoz, a nikad ne izašao 3 kafane ceo život. Obrenovac je surov, Da, ima dosta i u Brenovcu. Šabac, Tako je, i sad Loznica. da li je to sad igrom slučaja, životnih okolnosti, neko ostane tu, neko ne, ili jednostavno manjak entuzijazma, manjak nekog i samopouzdanja i da kažeš ambicije. Ja znaš brata Nasera?
Kojeg Nasera? Ulični pevač. Kako ne, da, znam. Brate, znači, evo, moj drugar i ja smo, brate, plakali, brate, milijardu puta. Kad gledamo njegove klipove sa YouTube-a, one po minut i 10, minut 50 sekundi, brate, i puštamo u krug, pijemo i plačemo te, bro. Mare, ja i... Znači, mi smo, brate, bili u fazonu da odemo po njega. Znaš, uzmemo odelo, cipele, košulju i kao, brate, oblači i polazi sa nama i, znaš... Bio dečko, jedan isto na autokomandi i Đani ga zovu. Da. I, znači, on kao, ajde ti nešto otpevam. Znaš, sad svi oni vole da pevaju. I ja rekao, ajde otpevaj nešto. To je ono da peva, brate. To nije pevanje, to je kidanje. Znaš, čak sam ga, jednom bio sam ga izbacio na story. Bilo je, ne znam gde je, šta je sad, ali stvarno dečko kida kako peva. I kad uzmu, oni imaju taj talent, imaju rukama, on uzme da lupa u bilo šta. To je ritam, to je sad uzme tarabuku i da je nikad nije svirao, imaš ucek da zna da je svirao. Ja juče kupio one danske keksiće, znaš metalnu kutiju. Ja rekao, brate, ako mi zatreba da imamo gepeku, znaš. Pazi sad, Naser ima ortak i ima onaj kao malo onu klavijaturicu s onim crevom, brate. Da. Znaš, dugo crevo i, brate, na minus 25 smrzavaju se. Melodika, to zove melodika. Je, melodika. U razeru. Oni bijaju, brate, najjači na sceni. I vidi, neće da odu odatle, neće da odu s ulice. Oni su odrasli, brate, od ovolinskih dečačića, oni su, brate, ozbiljni momci sada i neće se sklone, brate. Znaš, to ti je Da. You can take the hood. Yes. Ovo je naše. Ne. Brate, znači... Ja uvijek zastanem, uvijek volim da čujem, kad god čujem uličnog, Dešavalo se milion puta. Da odeš negde i da se izbezumiš. Uvijek. Nema šta i onda, vrte, shvatiš da šta bi taj čovjek mogao da bude, vidiš koji potencijal u tome se vidiš, ali opet to vidiš životna neka priča odvela... Momak iz provincije. Da. Kakav si naslov udario, vrate, direktno u centar, vrate, a? Nekako, i to opet neki lokal patriotizam i to mi palo nekako na zato što i dan danas se družim sa ljudima s kojima se druži pre 20 godina. Da. Ali opet sam to nekako hteo da prezentujem kroz neku ljubavnu priču. I opet da ne bude sporo. I mislim da je ta pesma sad ispala super, zato što i volim taj grčki melos, ima taj neki grčki prizvuk u sebi. I onako baš je poklopilo lepo. Vidim da ljudi super reaguju. I dan danas je vole. Ko dolazi na moj nastup, onako baš... Kako leži grčki, brate, na srpski, samo da se zameni. Znaš, ovaj peva Njusus asus masus. Kao samo da se zameni, ali kao da se nikad ne zamenilo. Svaka pesma ukrada. Da, kao da je na srpskom bila. Jeste, stvarno. Pa zato što imamo sličan melos. I ne samo Grci, ima dosta, na primjer, i taj neki Bliski istok tu možda vidiš svašta. Na primjer, ja nisam znao, imao sam u Pragu dok sam jedno vreme bio kao nešto bio živao. Jedan od najboljih drugara tamo mi je bio Jermen. I on mi puštao njihovu muziku. To bi kod nas sve bilo hitovi. Da sad neko prepaja te jermenske pesme, znači ja ti garantujem da bi sve bilo hitovi. Muharem Servezovski, dosta pesama je iz tih krajeva. Kako, ja Muharem obožavam i mnogo poštujem i volim i ovim putem ga pozdravljam. Brate. To je možda jedan od najvećih utisaka kad mi je on dao kompliment. Radili smo dole u Dobrim vodama, smo radili neku svadbu i bilo sad tu brdo pevača, mnogo pevača i među ostalog bio je Muharem i sad svi su se tu nešto izređali i otpevali smo i mi i bilo je tu i mnogo većih imena da kažeš od mene ali Muharem onako prišao meni, stvarno onako čovjek prišao s nekom dozom poštovanja i kaže svaka ti čast i tebi, bendu, odlično zvučite, pevaš vrhunski, ne mogu da verujem koliko to čisto zvuči, kakve raspane, čak je to negde bilo na nekoj televiziji i puno mi srce kad takva legenda i što kažeš ti čovjek koji je prošao sve moguće u životu, da ti takav lep kompliment da... Moram da spomenem i Ajnura
Serbezovskog, ali Burazeru. Juče sam ga, sinoć sam ga slušao. Meni je, vrati, Ljubavna kletva, prvi deo, broj 1, znači... Ali rastajemo se, mi niko nikad neće otpeti kao što ono. Rastajemo se mi, veruj nije mi lako. Nikad niko neće otpeti. Burazeru, znači ja sam ti tu, znaš, to je moje polje. Znači ja, vrate, tu umirem. I Muharem, ja mu kažem ljubavna kletva, a ima druga ljubavna kletva, novija. Aha. Ja kažem, ma ne to, brate, nego onaj ko te želi, onaj ko te traži, želim da čuje samo laži, samo mene želi, samo mene traži, samo mi istinu kaži. Znaš što? Ja to ne znam. Želim za tvoje rane, lek da ne nađem. Znaš? Poznate mi sad kad si krenuo refren. Uvek mesto tebe, ako ikad voliš. Brate, znaš li šta je to? To je, brato, evo, znaš da mi se temperatura mi skočila, brate, sad. Znaš kao? To su ljudi koji stvarno dušom pevaju i dan danas i to su neki dijamanti koje treba da čuvamo i da budemo srećni dok su... Crni dijamant, pesma od Muharema. Da. Ma ludnica, brate. Znači, ja kad krenem Muharema da cepam, pa vjeruj mi, bežali su svi od mene, brate. Majke mi, bežali su svi od mene. Niko me nije tu kapirao, razumeš? Jer ja sam toliko duboko bio mislim, i u Flaši i u Orijentu. Da. Brate, ja sam izbjegavao, znaš, kad dođe muzika za 100, kao koju ćeš pesmu, znaš, oni kao će mi učine, kao Džus, brato, rekao, Tevra, nemoj, brate, nemoj. Zato što ne znaju. Da. I onda popizdim, brate, na muziku, znaš, pevaš 20-30 godina i evo te, šta misliš o tom čitanju s telefona, brate, kad pevaju, znaš, čitanje s telefona? Da. Jel, a? Pa, znaš šta, mnogo su se nastupi ti promenili. Jednostavno, ti sad, ljudi imaju te neke repertoare. Ja, na primjer, znam stvarno mnogo pesama. Stvarno, i prošao sam i kafana, ko klinac sam, nema gde nisam pevao i svašta sam pevao i ali kažem ti, danas ti nastupi su seli na te 2-3 sata svirke i sve su to neke programske svirke i ljudi naručuju uvijek jedno te isto i ta omladina danas, nažalost, sve manje sluša to čemu ti i ja sad pričamo i ti imaš ljude koji, neke te pesme koje su, da kažeš, evergreen, nikad nisu čuli u životu. Znamo, brate, evo dođu trubači, razumeš, i stalno, brate, Mesečina i Kalašnjikov. Pa Tevra ima barem još 4 pesme, evo me jebeš, brate, 20 godina mi svirate. I tebi moje mazo. I tebi moje, da. I kao daješ mi gas, kao ja sam sad mentol i kao ja sad 20 godina se primam na iste 2 pesme, jebe. Znaš, ili tamburaši dođu, ko te ima, taj te nema, dobro, brate, znamo, brate, znaš, daj još neku, evo te ima, brate, tih salaških pesama, brate, daj da čujem nešto, evo, daj mi trenutak, radiš me na istu foru, brate, 30 godina, kao ajmo od Sinana, razumeš, uvek, kao, otkad sam se rodio, brate, znaš. Tako je. A tu je i sudbina me na put šalje. Što nju ne opališ prvu, brate, pa onda ovo, jevo te. Da. Ja sam zbog toga isključio i presuda, kad sam se rodio, ne pevam na nastupima, samo zbog toga, zato što je izgubilo taj moment da ljudi vole pesmu zbog pesme, nego jednostavno vole zato što je gas neki. A znaš šta meni se dešava s tom pesmom? Nakon toliko godina i to, nekad me, ne nekad, nego opet me iznova totalno fresh odradi, brate. Da, kako ne. Dimenzija, brate. Ta energija i taj foršpil, to jednostavno... Astralna projekcija. Teško je sikad ponoviti, sve kad se poklopi. Astralna kapija, brate, bukvalno. Jeste. Druga dimenzija. Stvarno. Svaka Sinanova, jednostavno. Da, jebate. Dobro. Brate, listajući tvoj Instagram pri početku karijere, objavio si sliku gde držiš ruke kao svetski lideri, je li to bio neki simbol, znak da nešto predstavljaš, promovišeš ili neka kao provokacija, sprdnja, šta? Ne, nikada, može to slučajno tako zapravo. Pa ne, kako slučajno, pa evo i sad drži, da. Pa ne, evo sad sam napravio ovako, ali nikad u životu, brate,
nisam Čekaj, ono jel onaj rad, kao zna? Ladno, u stvari, ovi, brate, mu ga daju, kao, znaš, tamo na TV-u, ono, svetski lideri, kao pričaju, a u stvari, i onaj ga, znaš, kao, dobit će to, a? Nije to, nema neki razlog. Ma kakvi, možda slučajno ovako, ali ne znam sad na koju sliku misliš. Ne znam, brate, zaprati slobu, pa ćeš da vidiš. Ne, ma kakvi. Ne znam, brate, možda si u nekom tajnom društvu, otko znam, morate pitam. Nisam, brate, to šta misli, ono... Reci mi, brate, kakav je haos bio pri povratku sa Maldiva? Ispričaj mi malo, brate, kakav je osjećaj da tamo ostaneš, kao kreće gruvanje ovamo, namo, povratak? Pa znaš šta je fora što ti si tamo bezbedan, ali jednostavno ne možeš vratiš kući sad, imaš tu milion nekih obaveza, ne može ništa da se otkaže, to su stvarno neke neotkazive stvari i to je počelo da me brine i jednostavno da dođemo, nije to ni toliko lak put, ni blizu, zbog dece mi je bilo jednostavno da sad oni tu ne izmaltretiraju preterano. A bio si sa porodicom? Da, s porodicom sam bio i onda našao sam neke karte, mi smo trebali preko Dubaja se vraćamo, ali tamo je stvarno tad bio ono haos i našao sam za njih neke karte preko Istanbula, za mene nije bilo i onda je meni drug poslao kao ima karta preko Moskve do Beograda, kaže 10.000 eura karta jedna, jer rekao, ostaću ovde zauvek, neću je platiti. Ne me lož, 10 soma. 10 soma karta za jednog čoveka, brate, ne poveruješ. I i srećom, drugar taj koji ima agenciju, iskučiš jedna karta za isti let gde sam ja našao za ženu i klince i on mi uzme tu i, brate, vratimo se svi istim letom. Hvala Bog, samo neku rutu imao, znači za Istanbul išao je na Indiju, Pakistan, Afganistan, tamo tu da je leteo, znači on nije mogu da leti. Čekaj, koji ti je gas u glavi, ono kao ovi lete bombarduju, a ti kao pičiš tu da... Da, zamislio. I sad, znaš, nije ljudima bilo svejedno, ali ja, pošto pratim geopolitiku, Da. mene je bilo svejedno. Da, ono kao. Siguran. Ne, pa stvarno, znao sam da, ispratio sam, vidio sam koja će ruta da ide avion, znao sam da je tu bezbedno i vidio sam, uđeš samo na onaj flight radar i vidiš kuda lete avioni, da zatvoren vazdušni prostor, jedno golo. I zatvoren vazdušni prostor i kažem ti, ja sam bio taj koji je ubeđivao ljude da nema čega se plaši. Jednostavno, svi ćemo stići kućama, neće niko ostati tu. Jednostavno, samo, znaš što je tu problem? Imaš ti ljude koji su možda neki svoj zadnji novac izdvojili za to putovanje. I sad on treba da kupi dodatne karte. Ne, naravno, brate, nezgodno je ostaneš skemti ili nešto. I onda, mi smo još super i prošli, znam da jednostavno nema karata, imaš ti ljude koji su imali novac da plate, ali nemaš karate, jednostavno fizički, ne može avion da stane 300 ljudi ako prima 200. Džabe lova, brate, džabe lova. Onda su ljudi leteli na Kinu, na Singapur, na ne znam ti onda ostajali dan, dva tamo, pa neke nenormalne... Ne ulazi u frku ako ne znaš da letiš, kao znaš. Da. Jednostavno, problem je samo što nema kuda, nemaš gde da sletiš. To je samo bila poenta. Braćela moj, šta imaš u planu do nove godine? Ide sad letnja sezona, tu pumpaš jako. Leto smo stvarno ispogađali baš dobro i bit ćemo dosta i u Crnoj Gori. Sigurno od druge, da kažeš, polovine jula do i prvu polovinu avgusta sve smo dole, uglavnom Crna Gora. Eto sad 26. treba da izbacim 2 nove pesme u okviru tog novog albuma i eto, čekamo te neke utiske, nastupi, sve normalno kao i do sada, radim opet na novim pesmama i eto, nadam se da ćeš doći da ispratimo te nove pesme, eto, na tu promociju ako budem pravi. Brate, zove me stvarno, malo mi nedostaje ceo taj vibe, sad sam opušten, brate, znaš, kažem ti, ranije su bežanija bila od mene, ne? Pa da. Sad sam lagan. Ne, stvarno, brate, svaka čast što si, brate, uspeo da stvoriš takvu karijeru, da si stvarno najpomiljeniji pevač, brate, ja mislim, znaš, od svih. Pa, brate... Trenutno, znaš.
po atmosferama sa tih snimaka, brate, pevaju svi ono, volete, znaju ti pesme i tako i da ostane. Da će Bog. Da. Ja uvek kažem, i da ostane ovako i možda sam dobio i previše, uvek sam zahvalan za ovo što sam dobio, šta više, dobio sam mnogo više nego što sam očekivao i da bude manje, opet se ne žalim, kažem ti, odakle smo došli i šta smo sve radili i ja sam stvarno svašta radio i da zaradim lovu, tako da ovo je samo jedan veliki blagoslov što sam dobio. To ja nešto ponavljam. Odakle sam, dobar sam. Znaš, u posljednje vreme, brate. Pa da, šta ćeš? Legendo, hvala ti što si došao u goste kod nas. Sebi, brate. Juice Podcast, brate, mili ljudi, da znate da možete ostaviti te komentare uvek, znači recite nam kako vam je Sloba Legenda i predložite neke goste za naredne epizode. Jel znaš ti nekog, brate, od kolega koga bukvalno sutra možeš da nazoveš i da kažeš, bio sam kod Đusa, bilo je do jaja, jel bi došla da ubacimo nekog odmah u mašinu? Pa ajde, evo sad, ovako na prvu, ali razmislit ću večeras, eto, početi javiti. Da, hvala ti. Evo, čemu uvek. Dara Bubamara je nešto ljuta na mene od pre 20 godina, kaže, ja je isprozivo pre 20 godina, brate. Sad imamo nešto zajedničko. Pojma, neo. Sad imamo nešto zajedničko. Da, znači, a baš sam hteo da ona dođe, razumeš, i da popričamo. Možda se odljutila. Možda se odljutila. U 2 dana. Može. U 20 godina, brate. A ne, ovo sam dobio informaciju pre 2 dana. Aha, pa dobro. Znaš, a vidi, ne zovemo je zbog trenutne situacije. Uzmi sve sa rezervom. Ne zovemo zbog trenutne situacije, nego zato što je ona Dara. Dobro, ništa, brate, javi mi, molim te, ako znaš da je neko tolika gotiva, a ja nisam znao. Hoću. Čekamo 26. 2 nove pesme. 2 nove pesme, neću još da otkrivam nazive, ali eto, uskoro će to paći. Ne sumnjam u naslove, jer naslovi su ti, brate, udarni, majke mi. A šta ćeš, to ljudi privuče? Čekaj, brate, hteo sam još nešto da te pitam, znaš ono ko zmaj od šipova, ono kad su one šipke, kad padne ono blato, kad ono... Nemoj snima to! Ja ovdje pobjeđujem. Jebote, ali ga skidaš, brate, si ga sreo nekad? Jednom sam ga sreo, ali, kažem ti, samo sam ga sreo, nismo nikakvu komunikaciju. Pa ja sam samo hteo da, seti se. Zovi njega, brate, u emisiju. Brate, kad smo se već dotakli njega, kad sam išao u parove, znaš, brate, molio sam Boga, rekao sam samo da nije on. Tamo ne mogu, nema šanse, ne mogu 2 minuta. I ja ulazim, brate. I odmah se zakačim s njim. Odmah. Znači, kako sam... I, brate, toliko smo se zgotivili posle toga. On je legenda, brate. A, brate, to je čista duša, prosto. Mislim, čovjek iz naroda. Ne nego, ja sam samo hteo sam te zamolim, brate, da nam otpevaš nešto. Mislim, stvarno, evo, sad razmišljam, koliko je sati, još nije prošlo 12, brate, neće komunalno da nam dođe. Hoćeš, evo, mogu jednu od Džeja, moj omiljen. Brate, šta god ti želiš, molim te, samo malo za naše gledalce. Oči su tesne za moje suze i ovo mesto na kome plače. Reko sam idi i drugi te uze, tek sada vidi koliko se kaje. Reko sam idi i drugi te uze, tek sada vidi koliko se kaje. Iznajmit ću sobu s pogledom na te, da gledam te kao na TV ekranu i provešću u njoj najteže sate, jer znam da sada imaš drugog u planu. Brate, kakva...
Da, ali pazi ovo, brate, kako je ovo šansona. Ono, Jeste, stvarno. brate, zvuči kao ono da je neki ono francuski pevač, mislim, Tako je, ta tako je. težina, ono, Sada provedeš na bilo koji jezik da otpevaš. gradska, ono, pesma, brate, kaldrma se osjeća bukvalno. Je. Jeste. A i malo melodijski i tekstualno i na Rođu Rajčevića. Pa jeste, Ide. slučajno to neki vibe, da. Kako? I Rođa je imao Brate, emociju, stvarno. a ako neko pita, evo Perke bokser iz Koteža, naš čuveni. Možeš za njega, brate, molim te, evo. Ako neko pita šta je meni ona, reći ću mu ništa, onako bez pardona, ni slagati neću, tuđa je zar ne, meni nije ništa, al mom je srcu sve. Brate, Pozdrav za Kotež. kakav, ovo je već mangupiranje jako, brate. Ova pesma je mangupiranje, brate, a? Čisto. E sad spremam jednu, neće izaći sad u ove dve, ali jednu što sam ja uradio muziku, tekst. To je baš ono hardcore muška pesma i mislim da će se tebi baš vidjeti. Ide ono kao si je cepao, ma nisam, brate, šta ti? Evo. Braćelice moji, kako žednim od ove priče, ne sti, cepam uvek. Znaš kao, zamisli kao iz iste flašice, ono, da daš kao dodajem ti, kao delimo, brate, na klupici, ono, gas. Zdrav se. A kako ti se sviđa ovde u Admiral Pub? Top. A? Doći ću opet. Brate, baš je onako otmeno, što se kaže. I evo, prijatelji emisije, ovo ti od ekipe, u stvari, da imaš za trening, brate. Hvala, brate. Za trening, Juice Podcast, majica, Top. Bravo. Galaxy kod, imaju jedan lep poklon za tebe. A od ekipe Mobilenda, Hammer, zvučnik. pa brate, Bluetooth, Dve jaja. brate moj, znaš, ako jel voziš Fiću, bi si vozio Fiću skoro, staro, zastavu. Pričao sam pre neki dan da ću da kupim Fiću, juče mi drug šalje plavu jednu. Ja me zezaš, ja, brate, godinu dana teram Fiću. Ozbiljno? I oterao sam ga sad u Bijeljinu na restauraciju, evo, od Mobilenda, par poklona. Puno. Da, pozdravio te, brate, da je Singer sa šotićima. I ti njega pozdravi. Da, da, ako ti bude trebalo za neku kućnu žurku ortacima da odneseš, evo, stiže, brate, stiže roba. U Bijeljinu sam oterao Fiću na restauraciju, znaš, i treba da bude gotov za, jevi ga, par meseci, ne žurim nigde, tako da uzmi Fiću ti će budeš pojava neviđena, brate. Ne, hoću da kupim Fiću baš imam želju tu od malena. Uvijek sam volio Fiću, brate, nekako mi ostalo sećao, nikad nisam u Fići i, brate... Brate, promenit će ti život, znači, mislim, uneće ti veliku radost, veliki osmeh, skromnost neka, znaš koja, brate, toliko široka. Da. I Bluetooth zvučnik ti je ekstra u Fići, samo tutneš dole i... Hammer u Fići. Hammer u Fići, brate, Hammer u Fići, klubovi kafići. Da, ljudi, vidimo se, nova epizoda, znači idu 2, 1. i 15. kao plata. Ćao. Svi imaju podcast, ali nijedan nije sa Đusom. Ćao, podcast. Da, brate, sa Đusom.